За овој клиники сам дознал преку интернета, видео сам пуно ствари шта раде ту. Имао сам јаку волја да се макнем од дроге, алкохола и коцке исто. Пушио сам по 10 джојнта на дан, 2 грама кокаина. Пробао сам сам да се лечим, нисам успео, издржао сам максимум месец дана, опет се вратио. Дошел сам ту, имао сам јаку волју да се излечим, да наставим да живим живот нормално. Кад сам урадио и Богаин, то ми е било нешто невероватно. Видео сам пуно ствари, како моја породица пати, колико пута сам ја довел до смрти, на ивици смрти, колико сам, шта могу да изгубим, шта могу да имам, ако наставим да живим тако. И Богаин ти отвара неке нове слике, нове илузије, нешто што никад не си видел. Сечаш се на моменти из детинства, први роден ден, неке ствари што не могу још да верувам да су ми се десили. Мислим да и Богаин врло успешан и мислим да сви треба кои желе да оставе дрогу, да треба да дочи тука.